Gospodine Mitroviću, danas ste veoma brzo, kažu, za nekoliko minuta primili gol iz penala, potom još jedan i na kraju poraženi sa 3-1 u utakmici koja je bila veoma važna jer su igrala dva direktna rivala u borbi za opstanak. Pa jest. Neuspešan vikend, očigledno. Ono što smo se dogovorili nismo sproveli u delo, tako da je na kraju rezultat sasvim zasluženi. Onako kako smo se ponašali na terenu, tako smo i prošli. Na našu nesreću, vrlo rano smo primili taj gol našom greškom iz penala, onda još jedna greška 2-0 i posle toga je bilo teško igrati. Drugom poluvremenu smo se popravili. Uspeli smo da postignemo gol, da dođemo do 2-1 i onda kad je taj neki drugi gol sa naše strane visi u vazduhu, napravili smo do kardinalnu grešku u zadnjoj liniji i Radnički Niš je to znao da kazni, tako da je na kraju, mislim, rezultat i realan odnos snaga na terenu i onog što se događalo na terenu.